Опа! Опа, ди си нашо još to meso, a? Aj, pa ko, zašto volko? U čošku bilo još. Ma joj, pa ko? Pa ne mogu ja na program nikako. Ajme, zelje, meso, kruh sa motizerima, krumpira, kako kažu, krumpjera. Kumpjera. Au, domaćice, ajde, odi. Ona je na programu. Odi, danas program ništa, au. Nema programa. Nema, kojeg nema programa? Juče je bila pečenka, danas zelje i meso. A dobro, juče je... Juče je bilo što je bilo. Da, nije moglo biti bolje. Janjetina, svinjetina, salate, juhe. A dobro. Sve je bilo, a vidi danas... A gdje je to bilo? Ti da to malo pretjeruješ. Da. Evo kraja. Pa mora biti na Karmenima. Da. A danas vidi opet, ne znam, nije dobro. Stabilizacija vremena. Pa ti se digni i sad reci ja neću jest. A, to sam ja danas kuvala da očisti malo želudac. Od janjetine, jel? Da, da. Mm-hmm. A ovo sa fin, ovaj topal krupa, ovo je jedan pomać slanne. Ajme, pa meni, ovo nije nego za leć. A nećemo ležati, ćemo raditi. Kako je ležat? Bolesti neko leže, a mi ćemo zdravi ako Bog da. Bome, ako mi ovako nastavimo, prevrnit ćemo se mi što pokojna Milka govorila. Završi kod toga. E. A Bog zna. Mora znači, to se spremalo kad se ide raditi u njivu. A šta sad? Gdje je sad njiva? E pa imamo. Njiva je uređena. Ima stalno nešto za raditi, samo ko će. Ovo je iznenađenje. Da. Nije iznenađenje dok je rako. Samo ćeš tog malo kupsa, ovo? Da. A vidiš kako si ti od riječi. Samo malo, i ovog malo rasa. To. Vidiš šta je, Snježo, vidiš šta je karakter, da. Pogledaj. A ja nisam. Da, prefino. Eto, drage gledateljice i gledatelji, to je to. Idemo mi sada lagano sve satrat, ugodan. Mi ćemo se pozabaviti malo. Da, ugodan vam ostatak dana želimo.